Evo, rekli smo da pevate samo svoj repertoar, gde možemo da vas čujemo, gledamo? Pa ovako, mi smo bend koji tako svira po raznim mestima, uglavnom festivale sviramo, ne sviramo, znači klubske svirke i tako, mestima mislim na gradove po Srbiji, tako da sad sviramo prvo u Zaječaru na Gitarijadi, potom smo u Aranđelovcu, mislim 5. avgusta, onda dalje imamo 10. Suboticu, dalje već ide Sombor, ne znam, Novi Sad, posle ne znam ni ja više na pamet, ali uglavnom gledamo tako da sviramo iz jednog mesta u drugo i negde da širimo tu našu energiju, što ljudi najviše žele i da vide. CD je još uvek u izradi, pripremi, da, očekujemo ga pred kraj godine, je li tako? Pa trebalo temeljno negde, se to radi. Temeljno se radi, jeste. Pa to je najbitnije bend kad je autorski bend, da to bude sve kako treba. Tako da mi smo negde otprilike na pola puta sa snimanjem našeg prvenca albuma i trebalo bi negde krajem godine da se to pojavi. Ako sve bude kako treba, naravno, a nadamo se da će biti. Snimljen spot za Japija, Japija smo izbacili. Snimljen spot i za reč Para grudi. Znači, otprilike ima neka dva spota koja mogu da se vrte. Pa dešava se nešto i po tom pitanju, jeste spot za Japije, mislim da ima negde oko mesec dana kako je izašao i lepo ide za sada na YouTube-u, to prate ljudi i gledaju. Tako da po tom pitanju isto smo aktivni. Sami pišete i tekstove i muziku? Jeste. Sve sami? Sve sami. Tekstove uglavnom sastavlja Goran, pevač, a muzika tako, na probi obično dođe, neko donese neki rip, neku novu ideju, neku temu, nešto, onda mi tako sviramo i negde tako nam je najlakše da sklapamo muziku. I imamo svoj studio, svoju prostoriju gde vežbamo, nismo ograničeni vremenski, ništa, sada imamo recimo probe kao što bendovi rade po 2 sata i to je to, što je isto dodatno olakšavajuća okolnost za autorske bendove, kada nisi ograničen vremenski, kada možeš slobodno da razrađuješ ideje, neke misli i nešto. Tako da u tom pogledu isto lepo funkcionišemo i za sada nam je sve tako. Hvala lepo što ste bili moji gosti. Prijatelji naše misije vas pozdravljaju. Pijte Belton kafu i čajeve. Pozdravite sve u bendu i dođite mi opet sa novim pesmama. Naravno, uvek. Bilo mi je zadovoljstvo da budem gost u vas u emisiji. Sa daju
dok maziš moj dlan, ja trnem u san. Prepušten sam, uz krik prihvatam. Ona odlazi sama, sama, sama. Ona odlazi, se daju ti sve i praznuju den. I da vidi sve, da vide den. Ona odlazi sama. Znate šta, opustite se i gledajte U ritmu pazove. U narednim minutima, poštovani gledalci, pričamo o Savezu odgajivača živine, kunića, golubova i ptica. Moj gost, Darko Radaković, predsednik. Darko, dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našao, hvala što ste me pozvali. To je velika ljubav. Da. Koliko toga svega posjedujete i šta imate? Pa ovako, ja u svom dvorištu, tako da kažem, oko 200 do 300 komada, ne znam nija tačno, raznih životinja kao što su kokoške, labudovi, paunovi, guske, patke, ćurke, morke, zečevi, papagaji i tako dalje. To držim iz hobija i iz ljubavi. Eto, desilo se, sad postao predsednik Saveza udruženja živine, golubova i kunića i ptica Republike Srbije. I mogu da vam kažem, ponosim se time. Što sam ja kao mlad sa 28-29 godina uspeo to i što su me ljudi koji imaju puno iskustva predložili za to i kandidovali. Gde je Srbija kada je živina u pitanju? Dosta nisko, nažalost. Zašto? Pa za vreme onih ratova koje smo imali, nažalost, Srbija je bila, ajde tako da kažem, bez mogućnosti uvoza novih ptica, živine, kunića, bilo čega od tog što bi ja nazvao što se naši ljudi bave hobijem. Ljudi jednostavno koji se bave time profesionalno i kao hobisti moraju, da kažem, uvoziti novu krv da bi se kvalitet poboljšavao. Naša zemlja za vreme sankcije to nije mogla i, nažalost, Srbija je dosta nisko pala po tom pitanju. Sada zadnje godine je to malo krenulo bolje, jer je granice su malo više otvorene, postoji mogućnost uvoza iz Evrope, jaja, živine i tako. To je sve moguće uraditi, tako da će, ja se nadam, što više i što bolje to biti. Kako možemo postati član udruženja? Da li moramo da volimo živinu, da imamo živinu ili ne? Pa mora, naravno. Mora biti velika ljubav, morate posjedovati nešto. Ako već želite da se aktivno time bavite, morate imati nešto, na primjer sada da kažem, ajde goluba ili golubove ili zečeve ili ptice ili kokoške, da bi mogli da se time bavite i da priđete da radite u savezu i tako da kažem. Jer se družite, jel izlažete? Naravno, imamo, ajde da kažem, po Srbiji se dosta izlaže, znači moj savez broji preko više od 25 udruženja širom Srbije. Znači, svi zajedno odgajivači izlažemo jedni druge, na primjer. Ima izložbe u Nišu, u Vranju, u Novom Sadu i tako dalje. I onda mi jedni drugima izlažemo, nosimo eksponate, to se tako kaže, i tako uveličavamo izložbe. Što se tiče Evrope, Srbija je izlagala 2012. godine na Evropskoj izložbi u Leipzigu, gde je bilo 96.000 sitnih životinja. I mogu da vam kažem da smo imali dobre rezultate. Čak je evropski šampion bio gospodin Čavić iz Šida. Ko je doneo u Srbiju prvu živinu? Pa, mislim, ajde da kažem, imamo autohtone rase u Srbiji, kao što su vinčanski jelenak, srpski pevač i svrlješka kokoška koja je već izumrla. Imali smo i somborsku kaporku, ali je raspadom bivše Jugoslavije somborska kaporka nestala. Tačnije, Hrvati su je preuzeli sebi. Naši odgajivači ništa, nažalost, nisu uradili po tom pitanju da se zadrži to u Srbiji. Hrvati su je priznali kao posavsku kukmastu kokošku. Znači, u Srbiji više nemamo te... Mislim, imamo odgajivače gaje, ali nije priznata kao srpska rasa. Na evropskom sajtu se vidi da je to hrvatska sada rasa, nažalost. A u Srbiju su
prvo... Jesmo mi naše zaštitili, pa sad znamo da je to srpska. Još uvek ne, sad ćemo raditi na tome. Imam pregovore sa gospodinom Ursom, on je u Evropi za priznavanje rasa i ja i on se dogovaramo da ove, bar što su nam ostale dve, tri rase, priznamo da imamo svoju autohtonu rasu živine, dok kunića nemamo ni jednu, a golubova imamo dosta, koji su jako atraktivni i traženi po Evropi. A prvi koji su doneli živinu, to jest sitne životinje u Srbiji, bila je Vojvodina. I u Vojvodini se i dan danas najviše... Sombor, tako čini se. Pa Somborci, Novosađani, da. I Vojvodina i dan danas najrazvijenija po tom pitanju. Dobro, to je normalno, ravnica je, više izbora hrane ima i tako dalje. Dok mogu da pohvalim i Niš, Vranje i tako dalje. I oni imaju dosta nekih drugih rasa, da kažem, za njihovo podneblje. Vaša omiljena? Holandska ćubasta kokoška. S kojom baš onako. Mogu da kažem, dosta sam postigao uspeha i neki prijatelji koji su bili prošle godine u Nemačkoj na izložbi kažu da ono što ja imam nisu videli čak ni u Nemačkoj. Tako da meni to imponuje, a sad vidjet ćemo sljedeći. Da, s onom koju ste slikali na Facebook stranici, kako se ona zove? Velika kokina. Kako uopće dolazite do tih primjeraka? Ja su skupi? Ako želite da imate nešto kvalitetno, treba platiti i ne treba žaliti za tome. Naravno, shodno mogućnostima koje imate. Ja sam pre za to da kupim dve dobre nego 50 loših. I tako sam i odlučio. Dao sam veliki novac da uvezem ta matična jata od evropskog prvaka iz Slavonskog Broda Miljan Kovaliđić. On je 2009. bio evropski prvak Evrope. A od Miroslava Radovića, koji je isto bio prvak sa Bramom, uvezao sam isto neke primjerke te rase. I tako da u Srbiji bolje kvaliteta nema. Ne bih da sad hvalim sebe stalno, ali to je realna neka situacija. Kako ih hranite, šta jedu, koliko žive? Žive onako kakvi su im uslovi, tako da kažem. Hranim ih normalnom hranom za živinu, za ptice, ima da se nađe. Dosta smo snabdeveni po tom pitanju. To je to što se tiče toga. Dosta su osjetljive, dosta su nežne i traže veliku ljubav, veliku pažnju, jako dobre uslove, higijenu, prostor. I to je to. Samo ih koristite za izlaganje. Od njih se ne pravi nikakvo meso, ništa ili vremenom bude i toga. Ne, imate rase živine koje su za meso, kao što su Velika kokina, Brama, Rhode Island, New Hampshire i tako dalje. Imate rase za jaja, imate ukrasne rase. Svaki odgajivač koji to gaji, on će se odlučiti šta njemu najviše prija. Da li želi kokošku koja će mu biti ukras po dvorištu, ili želi kokošku koja će mu nositi jaja, ili želi pak kokošku koja će mu biti, to jest koja će mu doneti meso. Ovoga puta mi ništa niste doneli? Ovog puta ne, ali sljedeći put, eto, ja se nadam da hoću. Šta nam predlažete da, recimo, ako volimo kokošu, da ako imamo odavde, u svojoj kolekciji? Ako ste odavde iz Stare Pazove, znači, to su, ajde da kažem, da možemo seoska imanja. Do Nove Pazove doći, ili tako postoji? Da, Nova Pazova ima jako lepo udruženje. Gospođa Mirjana Belešević je potpredsjednik kod nas u Savezu i jako mi je drago zbog toga. A eto, ko želi, pošto Pazova, to je selo, ajde. Mislim, nije selo, ali ljudi imaju domaćinstva, ali tako, sa dvorištom i ekonomskim dvorištem. I tu bi se dobro gajile neke rase živine kao što su Australop, to je farmerska kokoška, to je jako dobra kokoška za meso i za jaje i suseks i tako dalje. Ako želi nešto ukrasno, to je onda može meni da se javi. Gledaoci mogu da posete vašu Facebook stranicu, o svemu se informišu, postanu članovi udruženja, pite Veltron kafu i hvala. Čajeve. Evo, hvala što ste bili moj gost. Ja sam vama doneo knjige Ukrasne živine od pokojnog profesora Aleksandra Kuge, koji je sam napravio tu autohtonu rasu u Srbiji, Vinčanskog jelenka, na kome radimo na priznanju te rase u Evropi, da bi mogla da se širi svuda po Evropi. Ova rasa je dosta zastupljena u Srbiji. Nažalost, profesor Kuga više nije sa mnom, ali evo da kažem, on je glavni krivac što se ja bavim ovim sad ovako u ovom tempu, jer svu živinu koju je imao, on i meni ostaje u nasledstvu. A bio je evropski šampion. A očekujemo i da vi napišete jednu knjigu. Da, moja knjiga se radi, treba tu dosta posla, ne želim to onako da uradim bez veze, želim da to bude onako kako treba i tako će biti. Hvala lepo i puno uspeha. Hvala puno također.